Dobar dan, drage žene, i dobrodošle u novi vlog. Danas je nedelja, a ja sam Einstein. Da, moja frizura je vezana, ali svaka dlaka tera svoju politiku. Zašto mi je vezana kosa? Pa kuvala sam ručak, to jest spremala sam ručak, nisam ništa posebno kuvala. Jeste da je danas nedelja i mi u Banatu i uopšte u Vojvodini smo navikli, pa i u Srbiji mislim da je taj običaj da se jede supa, meso i tako to. Međutim, nama se od jutra svima nešto jela riba. I iz tog razloga sam bila do Maksija, mrzelo me do pijace pešaka da idem da kupim pečenu ribu ili da kupim neku svežu valjanu, pa da spremam, zato što znate da nemam auto, pa sam u Maksiju kupila one filete soma ili već šta je to, nemam pojma, znam da možda to nije najbolja opcija za ribu, ali eto, da ju progledamo kroz prste danas, ali napravila sam i krompir salatu i to brdo krompir salate, ajde sad ću vam pokazati. Evo, brdo krompir salate, kao što možete vidjeti. Zašto ovoliko salate? Zato što je mi obožavamo. Evo ga riba. Samo sam pekla, znači posolila i uvaljala u belo brašno i kukuruzno pomešala i to je to. I malo začina. Zašto ovoliko salate? Zato što je volimo svi. I ako ostane za večeru, super. Ja volim tako nešto lagano i možda malo može da se prelije sa balans jogurtom, pa eto za večericu neku. Inače nisam ništa kupovala, nisam išla išla sam u prodavnicu, ali nisam ništa veliko kupovala. Sve je nekako ispražnjeno, sutra je Aranđelov dan, a Vuku je utorak rođendan. Tako da, baš onako, šta ja znam, svi nešto navali na pijacu, na prodavnicu, valjda velika je slava, stvarno. I tako da mi ništa ne pravimo za rođendan. Jednom sam se zeznula, dok je bio mali, ne znam da li ima par godinica, pravili smo igronici i nikomu nije došao iz vrtića, ali niko, znate, pukla sam u to vreme oko 300 evra zakup, piće, još sam ja donela tortu i posluženja neka, bukvalno jedan drugar došao i to je to, i došli su moji iz Rejna, Ujak i Ujna, ali njihova deca su velika, mislim, oni su odrasli ljudi, tako da iz vrtića niko. E, onda sam ja provalila da je to zato što je on rođen bukvalno dan posle Aranđelovdana i da je to velika slava i da svi slave, ako ne prvi dan, idu drugi dan ili neko dolazi, tako da ja od tada njemu nešto ne slavim rođendane, nažalost, ili posle smo u stvari dok je bio mali slavili nedelju dana pre ili posle, ili 5 dana, 2-3 dana, zavisi kad pada, ako je recimo sreda 22. onda smo mu pravili uvek u subotu ili nedelju, ali uvek par dana posle slave, zato što je to velika slava i svi idu, ono, vodaju se po 2-3 dana slave, tako da iz tog razloga, nažalost, propao nam jedan rođendan, ali dobro, mi smo se lepo proveli. Ništa, eto da vam poželim dobrodošlicu u novi vlog. Ne znam kuda će nas odvesti ova nedelja, nemam ništa posebno u planu, vreme je očajno, kiše pada, mislim očajno za većinu ljudi, ja volim. Ja volim jesen i volim ovako tmurno vreme kad pada ruminja kišica, kad smo svi kući, nekako mi je to valjda usađeno od malena da prosto volim taj osjećaj ušuškanosti i kad pada kiša ti si unutra zaštićen, toplo ti je, lepo ti, imaš lepo šta da pojedeš. Nekako to mi je onako sinonim za sreću, ne znam zašto. I tako, to je to. Kuvala sam kompot od Dunja, to ću vam pokazati vjerojatno danas ili sutra ako budem jela, čisto da vidite kako mi je uspeo. Mislim, uspeo, voda, šećer i iseckane Dunja, oljuštene, ništa specijalno, ali mnogi ubace i karanfilić, ja nisam, odnosno cimet. Šta volite, ja sam samo šećer i vodu, tako da bilo mi je i preslatko, iskreno kad sam ga skuvala i onda sam dolila još hladne vode na svu tu količinu, tako da sam malo ga razblažila. Moji to neće da jedu, neće Vuk ni da proba, ali meni je sjajan, jednog držim ga u frižideru da se zasladim posle ovog ručka. Toliko za sad od mene, ju pričam već 4 minuta. Aj, ćao, vidimo se sutra. I dobro jutro žene, evo da vam se javim, za vikend vam se nisam javljala, danas je utorak, 22. novembar, mom Vuku rođen dan. Ne pravimo ništa, ne slavimo nešto posebno, samo nas troje, doće možda jedan drug, doće kuma sa ćerkom, tako da eto, u porodičnom okruženju. Posle 12. idemo po tortu, to je Nenad će ići po tortu tu u Anđelčić, kod nas u Žarkovu. I to je to, ja sam napravila neke kolačiće. Napravit ću neke mini pice, malo i tako, ništa specijalno.
ali malo da se zasladimo, što se kaže, red je. Ja ću sad malo da usisavam, da spremam stan, pošto juče je bio aranđelovdan, pa ništa nisam mogla. Nisam htela prosto, nije mi bilo. A svakako dolaze klinci tek oko 3, 4, popodne, 5. Imam vremena, sad je 9 i 10, mi smo rano ustali u 7, zato što Vuk ide u školu prepodne. Popila sam kafu i tako, sad ću da se bacim na posao, da malo pospremim, pa eto, snimit ću vam kasnije da vidite tortu i tako. Eto, samo da vam se javim, auto mi još nije gotov, tako da ćemo ići muž peške po tortu, tu nije da ovako u Žarkovu, a nadam se da će mi javiti da će biti auto sutra. Možda i danas jave, nemam pojma. Ali sutra očekujem nekako da će biti, ali ko zna, možda bude tek u četvrtak, vidjet ćemo. Tako da ništa, eto, samo da vam se javim i mi se vidimo u nastavku. Nam je divan dan, divan dan, divan dan, našem Vuku rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i sreća nam bio, živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo! I dobro jutro, žene. Ja sam sva natečena. Jutro je, danas je četvrtak. Nisam vam, bit će ovo kratak vlog, verovatno. Nisam puno snimala jer sam sedela kući, znate da sam bez auta. Nigde nisam išla, samo ono što sam morala do prodavnice pešaka. Ništa zanimljivo za snimanje. Tako da, eto, gledala serije neke. Uživala kući, odmarala se. Ali od danas počinje tempo, evo idemo po auto. Đole! Dobar dan svima. Išla je da kupi karte za autobus. Da ja ne bi kisnula, pa sad idemo ovde na stanicu zajedno. Idemo na neki bus do Banovog brda, pa ćemo vidjeti da uhvatimo neki za Alpinu. Jer taksi bi mi sigurno izašao preko 3000 dinara, što da plaćamo taksi kad možemo Malo auto 500 odlučno, brate. dinara karte. Kako ja ceo život autobus. E, pa da. Malo ću vas snimati kroz bus, eto da vidite kuda se krećemo. Pa tražile su žene da vide malo. Da im Kao kad se čudno, vozimo busom. Čudno im kako su ti autobus. Ma ne, nego malo da im pokažemo grad, otko znam. Može, nema problema. Snimit ćemo malo. Šta se da snimiti ako ne bude neka velika gužva. I posle toga moram ići do banke. Kad uzem auto, naravno. I tako, ništa specijalno. Jedna čeka bez nama. Da, čekaj, ja bez Kod auta. dete kad dobiješ Ko bez nogu. A dobro, ko je naviko Dobro, naravno. i za Beograd. Nisam A već je hladno i počele su kiše, tako da auto je neizbežna stvar koja mi treba. Okej, okay, hajde, javljam vam se usput, kad bude nešto zanimljivo. Evo nas u busu, pa novo brdo. I sad imamo da se vozikamo jedno sat vremena. Nije, možda, da. Pa ima skoro sat vremena do Nisam dugo Altine. na toj Altini vremena. Da. I su sigurni. Tako Ali je da. gužva toliko. A baš nas vodi tamo blizu te adrese, tako da nećemo imati puno da pešačimo od stanice. Mislim da je to zadnja stanica, neka okretnica, nisam sigurna. Ne znam, nisam ja bio tamo. Pa vidit ćeš sad. Znači idemo do Malo je kraja. gužva. Pa do kraja, mislim. Če biti ti vozača sad? Evo nas sad, stiče smo Johna Kennedy, Novi Beograd. Inače ovde je recenzija, tu mi kuma živi. Tamo je otprilike Marijanin salon. Znam ovaj kraj, jako dobro. Mislim, ceo Novi Beograd relativno dobro znam. Evo ti ovde papuče ima neko. Ali nisu tu. Idemo da čekamo 81. Zato što on ide direkt tamo gde nam treba. Tako da...
je ovo? 17. Što je lepo, jesen. Lišće. Milinica. Evo, za ovo? Ne. Trojka. 81 nama treba. Da zapalim cigaru pa će da dođe bus. I evo, seli smo u 81. Ovo ovde što vidite ispred je Happy TV. Znate, čisto da vam pokažem. Tu sam bila pa znam. Sad ćemo kazati gde je ulaz. Ovo je sve njihovo, ove zgrade. Sad idemo do zadnje stanice, bukvalno na Alpini, sad ulazimo u Zemun polako. Ovo je ta recenzija, tako reći, granica između Novog Beograda i Zemuna. Evo ovde ova limena kapija, tu je ulaz u TV Happy. Ko bi rekao da tako nikako izgleda, jel? Ajde, da vide koje nisu odavde žene, kako to izgleda. Skoro pa nikako. I unutra kad se uđe nešto, neka hala, nešto, bez veze, ništa specijalno. Evo sad ulazimo polako u Zemun. Evo došli smo, ja sam ga otočala. Došli smo po kola. Samo da otključaju ovde da prođemo. I evo nas, uzeli smo auto. Ide ko metak. Jeste koštalo, koliko je račun? 73 i... Ne, pokazat ću vam posle, znači nije mi dobro. Sreće, primali su kartice. Tako da smo platili, dobili smo račun. Dobili smo servisnu knjižicu za jedno 7 dana, otprilike sledeći sreda, četvrtak, idem na kontrolu. Tako su mi rekli, čisto da vide da li se dobro dotegnuto. Ipak sad oni su tu turbinu montirali, kočnice, sve su pregledali, sve ok, ali moram na kontrolu da idem. Tako da ništa, sad idemo u kraj. Idemo, gde ćeš tebi dosti? Pa u kraj. Kraj, a ja idem do banke i gomilu stvari mi treba, nisam 5 dana izlazila iz kuće kuko. Tako da nemam puno materijala u ovom vlogu. Em je vreme bilo nikako, em ja nemam auto, nigde ne idem, ništa ne kupujem, ništa za nego mi se ne dešava. Pa nisam puno ni snimala. A sada vam snimam se iz kuće kako nešto glebećem, ne znam koliko je to zanimljivo. A i iskreno gledala sam neke serije, pa mi se nije ni snimalo. Tako da, ništa, idemo do banke, idem neke kese da kupim, trebaju mi. Možda do Lidla svratim, treba do Maxija da idem sad, kad sam se dovatila volana, ne znam gde bi pre jebo da išla. Trebaju da kupim nešto, da nemam tek papira kući već danima, a vatam se sve za fioku da uzmem, treba mi. Što sam još ono, isto nešto esencijalno nemam, tako da ništa, vidjet ćemo se kasnije. Evo nas u Lidlu, uzeli smo hleb. Butericu, snimit ću vam posle kad dođem kući šta sam uzela. Isto treba da idemo i u Maxi. Ovde nećemo ništa od mesa, tu sam nešto videla u Maxiju. Šta sam ja htjela, da, pire krompir da uzem, ono je u kesici. Ovo sve, sirni namasi, ajde vidimo šta imaju, dobili su i neke, evo crni petak popusti imaju ovde, neke sveće, i ovo je super stvar, i za testo i za sve, da mi je želja da imam, ali mi je jako glomazno, zaista ne znam gde bi stavila. Ništa specijalno. Grelice. Ovo
Molimo kasira da otvori kasu. Modlica. Sad za kolače. Kutija lepi. Novogodišnje već polako stiže. Ima svega i svačega. Mirisne sveće. U limenkama nekim. I evo, stigli smo kući, svi smo se našli ispred zgrade u isto vreme, Vuk iz škole i Nenad i ja stigli. I ajde vam pokažem što sam uzela u Lidlu i u Maxiju, ništa spektakularno. Prvo paket mi je stigao iz Nemačke, to je žena poslala iz Vojvodine, ali muž mi je donao iz Nemačke. To ste vidjeli možda u videu da sam snimala, nisam, Balein advent kalendar. Što se tiče Lidla, maramice za brisanje naočara. Ovo sam uzela po jejinoj preporuci, kaže da je odlično. Dva ova pire minuta, mi to koristimo. Uzela sam jedne maramice, ovo manje pakovanje, dva hleba, paradajz. Ove jabuke su bile na popustu. Čokolada, ulje i Coca-Cola. I što se tiče Maxija, u stvari u Lidlu sam uzela i ovu zelenu salatu, mnogo je lepa ova puterica i mladi luk danas za ručak i ove rotkvice. E sad ovo iz Maxija, ovo sam uzela lučki siri, bananice, ove neke bombonice, papir za pečenje i ovu belu vešalicu. Uzela sam dva komada zato što su baš velike, ima skoro 900 i nešto grama, to ću sad na gril. Dimljena bela vešalica. To ću sad na gril tiganju lepo da spremim pire, krompir, salatu i brzinski ručak. I evo gotov ručak. Dimljena vešalica. Ova je podebela. Naravno da neću sama da pojedem. Nego prosto sam podelila na dva tanjira. Jedna prolećna salata. Zelena rotkvice i mladi luk. I evo pire, krompir. Čekamo Vuka. I da navalimo. Evo situacija trenutno u stanu. Počela utakmica. Tako i ja gledam. Navijamo. On je igrao neke tikete, ali ništa specijalno. Vidite vi. Evo ga ovde. Samo vam pokažem. Opa, tišina, šta je? Šta se svađate? Ja im dala onaj keksić za kuce i Siri krade lutke, pošto lutke sporo jede zbog zubića. Evo ga advent. Balein, neotpakovan. Jedva čekam da snim sutra video za subotu da vam pokažem. Da vidimo šta se lepo nalazi. Pozdrav za moju Marijanu Kulić iz Nemačke, mislim iz Bosne je devojka, ali živi u Nemačkoj. Čujem da će mi, ajde neću ništa da unapred, mislim da mi sprema neki paket, ali to ćete tek u decembru nekom od vlogmasa da gledate šta ću to sve lepo da dobijem. Evo imam i pomoćnicu Siri. Pomoćnica moja. Da, pa dobro, voliš me, volim ja tebe. Volim ja tebe. To je toliko drag pas, toliko me voli, znači... Nekotovno. Ništa, imam da gledam utakmicu. Tu su nam grickalice, jabuke, sve smo spremili, ako treba. I da navijamo za naše. Ajde pa se vidimo sutra, verovatno. Šta radiš to? Šta njuškaš? Bambi moj. Bambi moj lepi. Dobro jutro, dragi moji i drage moje. Danas je petak. Danas je petak. Ja sam malo preustala. To nije malo preustala, sam u 7, ali sad je već pola 10. Ne, pa da, 9, pardon. Ja u 10 krećem. Imam zakazane nokte u pola 11. Danas mi je onako turbo dan. Prvi dan full sa autom. I ne znam šta ću pre da obavim. Odlagala sam lutkino šišanje, nokte, znači sve živo, tako da u pola 11 idem na nokte kod Tine.
dalje treba da idem na dva mesta da odnesem, zapravo na tri mesta treba da idem da odnesem pakete. Ovde su mi spremne adrese. Dve su, jedna je na Novom Beogradu, jedna je ovde kod nas Bele Vode blizu Noktiju gde idem. I jedan paket u stvari treba da odnesem u poštu da pošaljem, nije lično, pošto ide na Kosovo, u Zvečan, a Daily Express ne nosi na Kosovo, tako da jedan nosim u poštu. Ovde mi je i džak sa, ovaj veliki džak što, evo ga, sa paketima. To će da stigne ženama, verovatno ponedeljak, utorak, sreda, malo kasne ovi kuriri, zato što je Black Friday, zato što su gužve i svi živi poručuju online, iskorišćavaju popuste. Da li ste vi nešto pozarili za Black Friday? Ja skoro da nisam i ništa. Suzdržavala sam se jer sam skupljala na kartici iskreno novac. Juče za auto pukla 73.000 i nešto. Šta ću? Što mora? Što se mora? Mora se. Malo sam se uzdržala Black Friday i realno imam svega, tako da nisam ništa htela da pretrpavam. Sad ću vam pokazati ovde. Ovde mi je jedan paket koji je spreman za jednu prekrasnu damu. Reći šta stoji u pozadini ove priče i ovog paketa. Naime, dobro, vi dok ovo gledate već mogu da objavim. Pozdrav za, ne znam da li da imenujem, ali svakako ste videli u vlogu o kome se radi. Kontaktirao me njen suprug ili verenik, nisam sigurna sad u ovom momentu, ali saznaću večeras. Ona me prati, moj je verni pratilac i na YouTube-u, na Instagramu. Učestvovala i za izvlačenje ovih nagradnih igara, ali eto, nažalost, nije izvučena. Ja sam stvarno, kod mene je stvarno sve transparentno. Videli ste da sam uživo izvlačila. Ko izađe, izađe. Ne trudim se da ništa nameštam. Tako da, eto, nažalost, nije izvučena. Ali kontaktirao me njen, hajde da kažem, suprug. I on je jako lepu poruku mi poslao na Instagram. Ne znam sad na pamet da vam prepričam, ali uglavnom napisao mi je da je ona moj verni pratilac i da me voli i da voli da me prati, a igrom slučaja žive ovde u Žarkovu. Mislim da ona s Novog Beograda, nisam sigurna, ali uglavnom njegov poklon njoj sam ja i moji proizvodi, tako da eto, on je odabrao neke proizvode, to je zajedno smo odabrali neke proizvode, naravno ja sam još neke ubacila kao poklon u ovu kutiju i danas ćemo da napravimo jedno lepo iznenađenje. Vidjet ćete to u nastavku ovog vloga. Dogovorili smo se predveče oko 19:30 da se nađemo u jednom restoranu ovde kod nas, u kraju, kafić-restoran. Njih dvoje će već biti tamo, a ja bi trebalo se pojavim kao iznenađenje. Da popijemo piće i da odnesemo ovaj paket i mislim da će se jako obradovati, ali eto, ostanite u nastavku ovog videa, vloga, to jest ću vam sve snimiti. Pitala sam ga, rekao je da može da se snimi taj susret, tako da, eto, baš se radujem i to je još jedan dokaz, u stvari to je jedan od najvećih dokaza koliko me žene vole i koliko, eto, vole moje videe i ja ne znam, nažalno osjećam se ko lepa Brena za 4 osobe, nisam toliko ni slavna ni poznata, ali eto, volim kad žene u meni prepoznaju možda deo sebe, deo svoje svakodnevnice i to mi baš prija i eto, neizmjerno sam ponosna na sebe, mogu da kažem, što su žene prepoznale u meni iskrenost i eto, doživljavaju me kao jednu od svojih prijateljica, sestru, majku, kako god, mislim, prepoznaju nešto u meni što imaju i one u svom okruženju ili u sebi. I mislim da je to najveći pokazatelj koliko ste prirodni i koliko ste prisutni u životu nekoga i koliko zračite, eto, nekom pozitivnom energijom.
da ljudi žele da vas upoznaju, a posebno je lepo što je to prepoznao jedan muškarac koji želi da obraduje svoju lepšu polovinu dolaskom mene. Mislim, ko sam ja? Nisam ja nikakva slavna ličnost, ali eto, on je video da će nju time najviše možda obradovati u ovim pretrazičnim danima. Tako da, eto, jedva čekam da se to desi i jedva čekam da vidimo njenu reakciju. Eto, baš se radujem i snimit ću vam naravno sve, baš sam uzbuđena, ne mogu da očekam večeras, baš mene interesuje kako će ona da reaguje, dobro, što na poklon, što na mene, baš mi je to onako zanimljivo. Tako da, ništa, danas krećemo u radni dan, kao što vidite, meni fali nokat. Fali mi nokat, radila sam dosta i skršio se. Tako da idem na nokte na korekciju, idem u dva vodim lutku na kupanje, na šišanje. Umeđu vremenu, dok je ona tamo, gledat ću da odem do Novog Beograda da odnesem ove pakete. Tačnije imam još jedan za Bežaniju, ali neću ići do Bežanije, ali vidjet ću, možda i njoj odnesem. Tako da, eto, to je to, neki plan. Ako stignem, trebalo bi do banke. Onaj dan sam išla, to jest juče sam išla, ali tolika je gužva bila da nisam imala nameru da čekam. A u toj NLB banci nemaju one brojeve, nego kako se nagura tamo otprilike, pa nisam da se svađam s ljudima tamo, ko je poslednji, ko je prvi. Mareku doći ću kad bude manja gužva, par ljudi, pa ću onda da znam. Čekam jedan paket danas, imam svašta da vam snimam. Imam da vam snimam otvaranje Balejinog advent kalendara. Ja mislim da ću to danas da uradim, a da ste to gledali juče. A ovaj neki video sa novitetima i nešto što imam novo kod u svojoj, da kažem, kolekciji, što fashion, što ne znam i ja, to ću snimiti, pa će biti jedan dan, verovatno, video od nedelje. Možda sačuvam i za prvi vlogmas, nemam pojma. Kreću nam vlogmas i inače, ja se psihički pripremam, nije to tako lako, samo da znate. Treba snimati svaki dan, pa čak i kad vam se ništa ne dešava, treba osmisliti neki kontent. Tako da držite mi fige da to ispadne kako treba. Snimat ću realan život, šta mi se dešava u toku dana i bit će sve u, da kažem, real time-u. Zato što ja vlogmas, ako ste gledali moje prethodne vlogmase, ja videe za vlogmas izbacujem negde predveče uveče. Nekad u 7 popodne, nekad u 10 uveče, nekad i u ponoć. Zavisno, nema veze, iako tada spavate, ne gledate, možete sutradan pogledati u toku dana, pa onda vas uveče očekuje novi. Tako da, nekako to mi je najmerodavnije, zato što ako snimam već realan život i neki real time da bude, logično mi je da u toku dana snimam šta mi se dešava, gde idem, šta radim, šta sam kupila, eto, ili nemam pojma već šta mi se dešava, pa da vam uveče to izeditujem i odmah pustim. Sreće, ja imam jak internet, malo mi treba vremena da se uploaduje video i da se to sve završi. Brzo ja i editujem, ono, snašla sam se u tome već evo treća godina kako to radim, tako da bez problema to ide glatko. I to vam je to. Očekuje nas vlogmas. Ja sam malo pre spremala neke uvodne špice za vlogmas, eto da to bude malo praznično, da bude malo lepše i uvek svake godine se trudim i onaj frame da imam lep i početnu sličicu, tako da eto, sve sam to polako pripremala i pripremila. I sad samo čekamo vlogmasi da počnu, neka će biti vratno i tematski video i kad mi se ništa ne dešava u toku dana, gledat ću da vam snimim ili neki recept ili možda da pričamo o nečemu, nemam pojma, vidjet ćemo, ali eto, to mi je neki plan. Ok, idem sad da se istuširam. Kosu nisam prala, trebala sam sinoć, ali toliko mi se spavalo, nisam mogla, tako da ću samo osvežiti vodu malo i namazati, utapkati ono moje ulje za kovrđe, da mi bude onako svežija malo, i to je to. Idem da se obučem i krećem u novi radni dan. Da, treba jedan paket da mi stigne, ovdje sam spremila novac, juče mi je bio kurir iz City Expressa, ali nisam imala keša kao i uvek, imala sam na kartici, a oni ne primaju kartice, tako da ću najedno dostaviti pare, on će sad da dođe, otišem samo do kladionice neki tiket da napravi i onda će on preuzeti ako bude zvao kurir dok sam ja na noktima,
to je to. Kosa raspad, ja ubadem mantilu. Idem sad da se spremam za novi radni dan. Hajde, vidimo se. Hello, evo me u auto. Istužirala sam se. Nisam se šminkala. Zato što večera ću malo da se dovedem u red. Kad budem išla da se nađem sa Milanom i to ćete još vidjeti. Neću kažem s kim. Idem sad, krenula sam, tu su mi paketi, imam jedan za poštu, tu ne mogu sad. Sad sam donala dole kuriru iz Delija ove moje pakete što šaljem sa njima, a ova dva, Novi Beograd i Bele Vode, to sad nosim, to jest u Bele Vode, pa idem na nokte kod Kristine, pa onda ću da idem kući. U stvari možda ću ići u prodavnicu da kupim nešto za ručak, brzinski neki, znači će da dođe u škole gladan, moram nešto spremiti, a u pola dva moram da krenem već lutku da vodim na šišanje i kupanje i to mi daje malo prostora dok je ona tamo, bude sigurno sat i po dva ona tamo. Ujebote, gde ćeš? To mi daje malo prostora da odem do Novog Beograda za tih sat i po dok je ona tamo na šišanju, kupolju, da odnesem ovoj ženi jedan paket. Mogu nazvati Miloš i da vidite da mi je spremio one etikete, da odmah i to pokupim, to bi bilo idealno. I to vam je to, nikakav poseban plan. Vidjet ću malo da vam snimim ako bude šta zanimljivo. I evo me sa lutkom. Krenuli smo na Banovo brdo. Evo je, čekaj, ne vidite sad. Ajde kad siđemo. Krenuli smo da je vodim u salon. Evo je štrudla. Štrudlica. I kako silazi ona. Kao štrudla silazi. Vodim je konačno. Smrdi ko lav, nismo mi hteli da je kupamo jer sva će se još više zamrsiti. Odlagali smo prošle nedelje, Olja i ja, 2-3 puta. Jer ja nisam imala auto, nisam znala kad će biti gotov. I evo danas, gotovo. Ajde. Ajde. Štrudlica moja. Debela. Uj, strudla. Sad će ovdje njeno mesto, evo ga ovdje. Njeno mesto. Sad će se vrti. Ja sam spremila papir, ako bude kakila, ali izgleda samo piški. Tako da idemo da se kupa, gospođa. I evo, izašli smo iz salona. Lutko, vidi kako si sad lijepo. I opa, ona je mala. Što sam ja nonstop mislila da se ona ugojila? Ona se nije ugojila, ona je samo imala ogromnu dlaku. Malo ti to krivo stoji, a? Ti krivo malo stoji. Dođi ti namestim. Ti namestim? Lepota moja. Pa ko šta ja ne izgledaš sad? Ajde, znaš ti gde je kuća. Ajde, idemo. U stvari, dođi da te ja nosim. Dođi da te nosim, Sanja. Dođi, dođi, milo moje. Evo, preuzela sam ambalažu. Sad baš pričam sa čovekom. Koliko smo mi amerikanizovan narod i koliko je to u stvari loše po nas. Tipo, pusti taj Black Friday, ja sam toliko kivna, na to mene to toliko nervira, iskreno, okej, ugrabiš neki popust, ali ima i drugi popusta, prave i uskršnje, i novogodišnje, i ne znam što, to svi pojurili, ova gužva, ja ne znam, evo sad ćete da vidite, ako još uvek ova gužva ovdje, ja ne znam kako ću se uključiti u saobraćaj, to ljudi poludeli, to je takva seljanija po meni, kao Black Friday. Jebote, ja kad se sećam, kad sam bila dete, tu nije ni post, kako Black Friday, zna se, popust i novogodišnji popust, uskršnji, ne znam, ni ja, bilo je popusta, pred sezonu uvek nešto, prošla sezona bude na akciji ili šta ja znam. Ovo sad, Black Friday, brate, svi poludeli, ovaj Beograd, ja ne znam, ovo je džungla. Evo sad ćete da vidite, sad ću vam pokazati, znam da se ne vidi najbolje, mrak je, ali evo sad ću da vam pokažem
I to ću ovako da... Ja sam malo pre snimala grad, kao da uživate, malo da vidite kako izgleda noću. Most na Adi, taj deo gdje idem. Evo, pogledajte vi ovo. Evo, i ovdje sad treba levo da skrenem. Pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ovo. Vidite. Ne znam kako da vam okrenem kameru. Znači, sad ćete da vidite kad se uključim. Možda ne bi bilo loše nekom da se uguram, da pitam. Kao da će da me čuje, mislim, u drugom autu šapućem. Evo, pogledajte vi ovo. A ne vidite vi kolonu ispred. Evo, ja stojim bukvalno na sred puta, ali mladić me pustio da se uključim, da ne stojim na sred puta. Ovo je katastrofa. Katastrofa. Ne pada mi na pamet bilo gde da zastajem dok ne dođem u moj kraj. Eto, staću kod Vera, parkirat ću se, ću da idem kući, vidjet ću, sad će me zove ovaj dečko. I ovo nije za ljudi, stvarno. Kolona ispred Mile, ja ne znam kada ću stići kući. Most na Adi pun, evo, ovaj pravac je gužan. Prema ovamo sam brzo stigla, stvarno, na Bežaniju. Ali ovo sad, ovo će da bude mučenje, ali bukvalno mučenje. Kameru da provam da vam pokažem ono kolo. Evo, vidite ona sva svetla, to su sve kola. Pogledajte vi ovo. Vid budale. Black Friday. Ma jebo vas Black Friday. Samo da vam se javim. I sad sam bila na večeri, vidjeli ste, nisam mnogo snimala. Zašto je preglasna muzika, udarili bi mi copyright. Samo sam sebe izvela na večeru. Jela sam Karađorđevu, predivna, iskreno, kajmak, onaj, pravi domaći, lep je. Nisam pojela ono okolo, onaj poh, previše ga je po mom ukusu, pa sam onako izvadila meso. Krompir sam pola pojela, pola nisam, nema ni veze, popila sam kafidžonku. Pojela večericu, to mi je bio i doručak i ručak i večera, nego je preglasna muzika bila, pa nisam mnogo snimala. Sad sam ovdje, inače ovdje u Veru radi sjajan dečko, pitam ga se plaća, pošto dva sata imam besplatno, onda se doplaćuje svaki sat 300 dinara i ja sam već evo dva sata će sad u 7, to jest u 8, ne, bilo u 7, ne, u 8 će dva sata, sad je 28. Ja ga pitam, a šta se desi ako izađem pa ponovo samo uđem, uzem drugi papirić, kaže isto vam se računa besplatno dva sata, rekao super. Sad će da mi javi, dečko, zbog ovog pravim ovo iznenađenje i zbog ovog sam ovoliko ovdje i večerala, nisam još išla kući da iznenadimo njegovu ženu ili devojku, verenicu, ne znam, vidjet ćemo, pitat ću. I sad mi šalje na Instagram poruku, umrla sam od smeha. Kaže, kiza si mi na Instagramu u telefonu da znaš kolega kiza. Kao, ako bude vidjela da ne provali nešto. Tako da, ništa. Evo, ja se spremam, tu mi je paket, sad ću da ga uzem, ostavljam auto i polako ću tamo da se šrčkam oko kafića, pa čim mi dojavi, idemo, ulazim i snimamo. Ajde, vidimo se. Evo, mi izlazim iz Vera, preko puta je kafić. Evo kutija kako izgleda. Samo sam bila u cvećari ovdje da mi zalepe neku mašu. Nemaju nikakve boje, samo roze. Samo neke boja, ono, kese što bi ja rekla, ono, natron. I ovu crnu belu sam baš onako lepo mi slaže se uz kutiju, pošto je kutija bela skroz. Tako da, eno ga kafić preko. Idem lagano ka tamo. Sad će da me zove da pravimo iznenađence. Evo me, idem, proslava je neku u kafiću, pa me čekaju ispred. Inače, ja sam Kiza, kolega, da ne bi ništa posumnjala. Kaže, Kizu, ispred smo privatna proslava u kafiću. Tako da Kiza sad ide peške gore.
Idem da ih nađem. Sad ću da okrenem kameru, jer ne znam kada ću ih ugledati, ispred kafića su. Ajde, idemo. Kutija je spremna. Ćemo da vidimo. Ovo nije taj kafić. Mislim da je tamo. Titanic. Sazvan je što ja nikad nisam bila u ovom kafiću. I nemam pojma. Ne, stani. Ja sam Kiza. Joj, Bože. Pa ti ne znaš koliko ja tebe volim. Ne se ljutiš da te snimam za vlog. On mi je dao dopuštenje. Ovo je za tebe. Ti si moj kolega Kiza. Ćao, Tebra. Ja sam iz Vojvodine, pa mi se zovemo Tebra. Rekao, šta sad mu kažem, kao evo tu sam Tebra. Stižem. Hoćemo gore, no? Mo. Ja sam tamo sad bila, super je. Ajmo. U nedelju, tako? Kako? U nedelju. Ovo je dečko koga treba uzeti mu sad ovde delić kože, DNK i klonirati ga. Ja sam upoznala moju stanu i sad mi je sve ravno. Evo, pijemo pivce i jako su zanimljivi i mogu vam reći da ovaj dečko oduševio, znači, mene lično. A oduševio i neke moje drugarice kojima sam rekla za ovu priču. Da. Ovaj, jeste, i svoju ženicu je iznenadio sa mnom i s poklonom. I evo, baš mi je drago da ti se sviđa mi uživo. Onoliko. Ništa, mi ćemo da nastavimo da pijuckamo i da pričamo. I ovo sigurno nije poslednji put da se vidimo, ne, tako? Ne, tu smo žarkovčani, jel? To je taj gang style. Ovo sam išla stigla sam kući, sam vam ispričala šta mi se desilo. Prvo, jako sam se lepo provela sa Irinom i sa Milanom. Pozdrav za njih ovim putem. Posebno za moju Irinu. Devojka je divna, toliko me voli da to... Mislim, toliko voli da gleda moje vide, što se kaže fan. Da je to neverovatno. Zaista su divni oboje. Pre svega, svaka čast Milančetu što... Samo sad ja drug Kiza, više nema druga Kizu, sad sam ja drug Kiza. Baš nam je bilo lepo, popili smo par pivca, evo gde se svađaju. Ali znate što je zanimljivo što mi se desilo? Mi smo tamo sedeli od 8 uveče do 10:05 možda. I ja, mi smo se rastali, uopšte nisam mislila na auto. Ja sam auto parkirala u Veru u garaži, skroz zaboravajući da Vero radi do 10 i da garaža radi vjerovatno do 10. Ja kad sam došla na parking, oni su već otišli, ja sam videla da je moj auto jedini i da ne mogu da ga uopšte izvezem odatle zato što nema nikog u onoj kući za parking onog čuvara. Spuštene su rampe i ima ona lanac. Tako da stano... Lepo sam ja parkirala u Veru i došla pešaka kući. Sreća, nije mi daleko, ali baš sam se iznervirala. Sve se plašim da mi sutra ne naplate neki parking, ali čula sam se s Jelenom, kaže da neće samo načeti sat. Ona iće, vidi ove dve što svađaju. Boks meč počinje. A vidite lutka što je lepa. Gde je lutka moja? Lutko, vidite kako je sad lepa. Pa nije ona debeluća, ona je samo imala puno dlake. Sad će tu da se svađaju i da se valjaju po ovom ćebetu. I eto, žurka počinje. Tako da baš mi je bilo lepo. Došla sam kući onako iznurena, iznervirana zbog auta. Nema vezi, bolje tamo da stoji, ako ovde nema gde da se parkiram. Tako da ću ujutro lepo kad popijem kafu da se prošetam do Vera. Tamo da malo pogledam šta ima, da kupim nešto za ručak i čeka me auto u garaži.
Tako da eto, odjavila bi ovdje ovaj vlog, zaista možda već predugo traje, mislila sam da će biti kratak vlog ove nedelje, obzirom da mi se ništa specijalno nije dešavalo, ali eto, ovaj, za kraj ovog vloga mi se baš lepe stvari desile i baš jedno predivno veče, tako da baš sam srećna što eto, sam upoznala tako divne mlade ljude i eto, imam nove prijatelje, vidjet ćemo se sigurno ponovo. Tako da eto, puno vas pozdravljamo, nas tri, Lutka, Siri i ja. I da, samo sam htjela još ovo da vam kažem. Razmišljam tako, vi znate da ja, pa mogu reći za sebe da sam skromna osoba i ne volim sebe nešto preterano da ističem, da hvalim, da uzdižem neke svoje osobine i to nekako mislim da osoba koja je sigurna u sebe i koja je ispunjena nema potrebe da to i govori naglas koliko je dobra osoba, talentovana, pedantna, čista, fina. Mislim da to nema potrebe da govorim sama za sebe. Takva sam kakva sam, sama sebi sam. Prosto, ko me prihvata, prihvata, ko me ne prihvata, ćao, zdravo. Ali hoću da vam kažem, baš razmišljam, eto koliko je gest ovog divnog momka, koji me nije ni poznavao, ali koji voli svoju devojku, ženu, i koji zna da ona mene voli da prati i da gleda i da prosto uživa u mojim videima i smatra tako preko ekrana, jel, da sam dobra osoba i da onako sam iskrena. Koliko to govori u stvari, eto, o meni samoj možda. I eto, mi smo se sad i upoznali i bilo nam prelepo. Ja mislim da nije promenila mišljenje o meni, čak šta više, mislim da sam ispunila njena očekivanja, a ona će možda pisati dole u komentarima ako gleda ovaj video, gleda sigurno. Koliko to govori u stvari o osobi, tako da nema potrebe da vas se hvalite sami, mislim da to i vrapcima jasno. Pohvala nekako, iskrenost dođe od drugih ljudi, od ljudi kojih treba, i to se vidi, i to se prepozna, i nema potrebe za uzdizanjem same sebe, i uopšte mislim da je skromnost stvarno jedna vrlina i zato vi ostanite skromne takve kakve jeste. Znam da me prate divne žene, ne samo Irina, nego i mnoge od vas su većina divne žene koje vode sasvim obične živote kao i ja i koje prepoznaju onu notu iskrenosti u mom glasu i u mojim videima i u mom ponašanju. I prosto kad vam se obraćam ovako preko kamere, znate da sam iskrena i da nemam šta da vam krijem. Vidi ova buvara. Tako da, ništa, eto, samo to sam još htjela da vam kažem. Puno vas ljubim i volim. Vidimo se uskoro. Uskoro počinje i vlogmas, tako da vežite se, polećemo. I 1. decembar samo što nije. Ćao!